Od 1. jula u mreži Toyota partnera u Srbiji svi hibridni modeli su subvencionisani Toyota Eco subvencijom u iznosu od 3000 evra. Kao lider u hibridnoj tehnologiji, Toyota u ponudi ima već 5 hibridnih modela i to Yaris Hybrid, Auris Hybrid, Auris TS, RAV4 Hybrid i Prius. Kako bi hibridnu tehnologiju učinila dostupnijom kupcima u Srbiji, Toyota je uvela Toyota Eco subvenciju, čiji iznos zavisi od izabranog modela do maksimalno 3000 evra, tako recimo za Yaris Hybrid subvencija iznosi 1000 evra, za hibridne verzije modela RAV4 i Prius 2000, dok za modele Auris, Auris TS subvencija iznosi 3000 evra uz mogućnost finansiranja sa 0% kamate za privatna i pravna lica. Pored subvencije, kupci mogu da računaju na odlične finansijske uslove i Toyota osiguranje, novi proizvod u saradnji sa Wiener Štediše osiguranjem. Tokom leta, u mreži ovlašćenih Toyota partnera širom Srbije, održavat će se hibridni dani kada će kupci moći da testiraju gamu hibridnih modela. Toyotina hibridna porodica broji već preko 9 miliona prodatih hibrida u svetu. Od 1997. kada je lansiran prvi putnički hibridni automobil, Prius, iz godine u godinu raste prodaja hibrida u svetu. U Evropi svaka peta prodata Toyota ima hibridni pogon, dok je svaki treći Auris prodat u Evropi hibridni.